I ćao svim ljudi, dobrodošli na moj prvi video na Instagramu. Danas hoću da vam najavim jedan super klip koji treba da izađe sutra, ali mi za to treba vaša pomoć. Znači, da pređem na stvar. Planiram da snimim video Ja kontrolišem vaš dan. O čemu će se u tome raditi? Znači, sutra tokom dana treba da stavljate storije, kao što su inače youtuberi stavljali storije, ono kao slikaju krevet i napišu da li da raspravim krevet, da ne. E, pa sad je došlo vreme da neko drugi kontroliše vaš dan. Znači, treba da slikate, na primjer, vaš krevet i da stavite cone, da li da sredim krevet, da i ne, i da me tagujete na tom storiju. Ja ću pogledati većinu storija na koje budem tagovan, znači neću moći sve verovatno, ali pogledat ću većinu storija i odgovorit ću, to jest izabrat ću da ili ne. Ok, jutro je. Lepo sam se, da kažemo, naspavao. Imam nekih 20 minuta do škole, tako da imam nekih 20 minuta malo da vam kontrolišem dan. Krenut ćemo odmah, jer sam se, kao što možete pretpostaviti, malo uspavao danas. A to nije smelo da se desi, ali ne veze. Ok, ovdje me mnogo vas pominje, aj krenut ću s ovim Stefanom. Da, kao što sam i mislio, odmah će da pišu ono što sam ja predložio, a to je cone, da li da raspravim krevet, da ne. Bićemo dobri, tako da, da, raspremi krevet. Idemo dalje, Patricija kaže, idem li, da, cone, idem u školu busom ili pješke? Pješke. Ali ona mi je ovo poslala pre 6 sati, tako da pretpostavljam da je već otišla u školu busom. Cone, da li da pojedem nešto ili da umrem od gladi? Ne želim da mi moji pratioci umru, tako da pojedi nešto. Slučajno sam stisnuo umri od gladi. Ups. Cone, da li da jedem kiflice ili kiwi? Ja kiwi ne volim, tako da nećeš ga ni ti jesti, jedeš kiflice. Cone, da ostanem u krevetu ili se dići? Ustani, ostani u krevetu. Treba da se trudite da iskoristite maksimalno dan koji imate, tako da ostani u krevetu. Da li da idem na trening? Najjači si. Pa da bi bio kao ja, moraš na trening, tako da, da! Ok, idemo dalje. Šta obući? Rozo, crno. Bordo. Cone, da li da pojedem kiflu? Ja se hranim zdravo, tako da ja ne bih pojeo krofnu, da. Ja se hranim zdravo, tako da ne bih pojeo krofnu, ali ajde, ti možeš. Pojedi, uživaj. Jel ti lepo? Jel ti lepo kad jedeš krofnu, a cone ne može? Koju jaknu da ponesem? Kožnu, zimsku. Toplo je napolju, tako da nemoj da nosiš jaknu. Mihajlo, dovršiti pano danas ili sutra? Zavisi za kad moraš da završiš. Ako moraš za danas, onda završi za danas. Ako možeš za sutra, ostavi za sutra. Šalim se, nemoj da ideš u školu. Tako, ne moraš da završiš pano, niko neće moći da te kazni zato što nisi u školi. I uživaj kući i gledaj Conetove klipove. To ti je moj savjet. Koju da uzmem za školu? Zašto imaš ovoliko bojica, olovaka, hemijski? Ja jednu hemijsku ne mogu da nađem u rancu. Cone, da li da obučem crni duks i sive helanke ili beli duks i sive helanke? A što ne sivi duks i bele helanke? Što to ne može? Cone, da li da učim srpski ili biologiju? Uči oba. Da bežim od škole ili da idem u školu? Kao što znate, ja se uvijek trudim da vas učim šta treba da radite, tako da... pravi će da si bolesna. Doručkovati zdravo? Da, naravno, ne mlati, idi po paštetu. Kao što sam rekao malo pre, ako se ja hranim zdravo, vi ne morate, tako da... ne idi po paštetu, idi po burek, brate. Ako ne jedeš zdravo, jedi burek. Šta danas da obučem? Farmerke, helanke. Obuci jaknu. Cone, da li da se očešljam? Aha, bilo bi potrebno jok. Aj, reći ćemo jok, ali stavi neku kapu na glavu. Ok, ja ću zakasniti u školu ako nastavim, tako da idem sad u školu. Dok sam u školi, pokušat ću da kontrolišem vama dan, tako i škole. Znači, malo ću da klikćem šta da radite. Kasnije, kad se vratim iz škole, sešću ponovo ovde i pričat ćemo o tome šta sam uradio, kome sam kako kontrolisao dan.
i završit ćemo klip. Tako da, ja odu sad u školu, vama će to trajati par sekundi, ja bih volio da meni to traje par sekundi, trajat će mi nekoliko sati, tako da vidimo se kad dođem iz škole. I evo nas, znači vratio sam se iz škole, bilo je jako zanimljivo. Ovo mi se sviđa. Gledati Conetove videe ili spavati. Pa pazi, trenutno je 11:30, ne moraš još da spavaš, mislim, iako si prva smena, možeš oko 12:30 da legneš, tako da za sat vremena 10 Conetovih klipova možeš se odgledati, tako da šta misliš, šta ću ti predložim? Spavaj, brate, koji ću gledat Coneta? Da li da ostanem do 12 sati ili 1-2 sata? Ako ne gledaš Conetove klipove, lezi odmah. Cone, da li da mu uzmem knjigu i lupim pošto ne mogu da spavam zbog njega? To što ovaj tvoj drug ili brat uči dok ti pokušavaš da spavaš, znači da je on vredniji od tebe i da on želi da nauči nešto i da se spremi za školu, za razliku od tebe koji ne želiš da učiš, nego hoćeš da spavaš. Tako da, moj savjet ti je... Razbi mu tu knjigu u glavu, bre! Pošto mi ne radi punjač, da ga bacim u pod i da proradi ili da uzmem mamin. Kao što sam rekao, nema nasilja, tako da... To znači da nema nasilja ni prema punjačima, tako da... Da, uzmi mamin. Ali nemoj da te ona vidi, nego se sakri dok ona ne bude gledala, uzmi punjač i pobegni u svoju sobu i stavi ga u utičnicu i puni telefon. Kada ona kasnije pokuša da nađe punjač i shvati da ga nema, onda ponudi njoj tvoj punjač, da ona pokuša da puni sa tvojim punjačem i onda kad bude stavila i vidjela da ne radi tvoj punjač, onda će da se iznervira. Zeznut ćemo tvoju mamu! Cone, da li da uradim domaći? Da, uradi ga, ne, nemoj da ga uradiš. Ovo je posljednji story za večeras, reći ćemo da uradi domaći jer dobri smo, ok, promovišemo školu, sve je to cool. Ali previše škole bilo danas, previše pitanja o školi, došao sam iz škole, ne mogu više o školi, tako da završavamo s ovim za danas. Završit ću video ovako, znači izvinjavam se što je drugi deo videa bio van fokusa, ali stvarno nisam video, nije do mene. I nisam mogao posle ponovo da snimam, tako da žao mi, nadam se da vas nisu bolele oči. Nadam se da vam se ovaj video svidio, ako jeste, puno bi mi značilo da ostavite like, ako ste novi na kanalu i želite još mojih videa da vidite, ostavite subscribe, stisnite ono zvono pored subscribe-a, zapratite me na Instagramu ako želite da učestvujete u nekoj od ovako sličnih stvari, znači bit će još ovako nekih sličnih stvari u kojoj ću da uključujem vas preko Instagrama, tako da tu me možete zapratiti za to. Uživajte mi ostatku dana, mi se vidimo u sljedećem videu uskoro i pozdrav!